Klub je osnovan krajem 2013. godine. Trening je obavljan u Partizan sali. Ja sam 63. godište, a u ovoj sali sam ja trenirao kad sam imao 10 godina. Od 10. do 15. godine sam isto u ovoj sali ja trenirao. U 15. sam prekinuo zbog zarazne žutice, a ova sala sada i ona pre 45 godina ne može da se uporedi. Imali smo tatami, strunjače, 90 komada, to je sad sve raznešeno. Ovde nema ni grejanja, ali dobro, mi se snalazimo zahvaljujući ljudima iz škole, gimnazija Palanačka, oni su nam dali ove sunđere na kojima radimo i snalazimo se kako znamo. Mi imamo jednog borca, to je Milica. Džudo je stari olimpijski sport, naporan je, treba dosta rada, težak je, znači, da bi se radilo, mora mnogo, da bi se uspelo, mora mnogo se radi. Ja želim da još nekog borca ovde stvorimo u Palanku. Evo, Milica je do sada ostvarila prošle subote najveći uspeh, pobedila je dve prvakinje Srbije. Te borbe su trajale minut, možda minut i po, držala ih i u zahvat. Pobedila je reprezentativku Srbije. Tako, pre njome sledeće godine ide u kadete, tu će biti najmlađa, ali dobro, snagu ima, tako da nadamo se od nje dobrim rezultatima. Ali želja je da i ovi mali sportisti, da i oni krenu tim stopama. Ne moraju svi da budu prvaci, ali bar neka treniraju, neka zdravo žive. Su potrebne i originalne tatami strunjače, tako, a toga nema. Mi nemamo ni jednu tatami strunjaču. Ja ću sad pokušati preko Judo Saveza na osnovu Milicinih rezultata, pošto sad imam, da kažem, kredita, ona je postigla, pobeđuje najbolje srpske takmičare i borce. Onda ću da im tražim neke stare, ukoliko budu imali sluha, neke stare strunjače, bar 20-ak, da bi mogli, pored ovih sunđara, da imamo i strunjače za prave za judo tatami, mi to da kupimo ne možemo, jedna ta strunjača je 120 evra. Treninzi se odvijaju ponedeljak, sreda i petak, ponedeljkom od 9 do pola 11, sredom imamo samo 1 sat i petkom od pola 10 pa do 11, tako to nam je ispalo, ti termini ne možemo. Malo je kasno ipak. Pa šta da radimo, tako nam je dodeljeno, mi ne možemo tu da utičemo ništa na to. Ja moram da pohvalim opštinske organe, zaista moram da ih pohvalim, i sadašnje opštinske organe koji su nam dali novčana sredstva koja nam pokrivaju 90% naših putnih troškova, ali hvala im na tome, nadamo se da će da bude bolje. Moram i prethodni savez, saziv skupštine da pohvalim, i oni su nam dali pare za put, jer 20 i nešto turnira godišnje, ja ne bih mogao to da finansiram, sa mojom platom od 20.000, to ja ne bih mogao da finansiram. Da nije bilo opštinskih organa i ovog saziva i prošlog, ništa od tih medalja i od uspeha ne bih.